Pakujte kofere, idemo u Švajcarsku. Rüebli-Torte. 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 Danas pravimo švajcarski kolač od šargrepa, to jest tortu od šargrepa, koja se zove Rüebli-Torte ili tako nešto, ja se izvinjam. Vežbala sam, ali neuspešno verovatno. U prevodu ovo znači bukvalno torta od šargrepe. Torta je torta, a rüebli ili kako god da se ovo čita su šargrepe, tako da, vrlo jednostavno. Piše vam jel u opisu koja je ovo torta, to jest kako se zove, a ovo je iz Argan dela Švajcarske. Ovo je malo drugačije od torte sa šargrepama koje ja pravim. Ja pravim onu sa korama i sa frostingom od krem sira između slojeva. Tako da me je jako zanimalo kako će ovo ispasti, zapravo i dalje me zanima, još nisam probala. Deluje fantastično, jako je slatko, ove šargrepice od marcipana kojima se ukrašava ova torta sam sama napravila. Torta izgleda stvarno kao sa slike, ja sam oduševljena njom. Nadam se da će se i vama dopasti. Ovo može biti neka ideja za desert koji možete praviti za Uskrs, s obzirom da je skroz u temi. Možete napraviti nekog zekicu od marcipana ovde u sredini, a čak i ne mora, šargrepe su dovoljna asocijacija postala za zeku, samim time i za Uskrs. Smatram da je ovo idealna, ako ne za Uskrs, onda prosto prolećna poslastica. Svi oni koji misle da zato što imaš šargrepe ima ukus na nešto slano, povrće, zapravo sva moja iskustva sa tortom u šargrepe su da je ona jedna od apsolutno najboljih torti i najlepših torti koje su ikada napravljene. Bude toliko sočna od šargrepe, ima toliko začina, u ovoj torti konkretno nema začina koja inače ide u carrot cake, koje ja inače stavljam u carrot cake, a to su svi začini otprilike za medenjake jako slični, ali u svakom slučaju ona je prepuna badema, sočna od šargarepe, jedan prosto, ako niste nikada probali do sad, savjetujem da probate, a zašto ne biste probali ovaj recept. Tako da, hajde samo da počnemo. Za početak pripreme ove torte od šargarepa potrebne su nam šargarepe. Imamo ovde 250 grama šargarepa, koje smo oprali i očistili, to jest moj Mika je to uradio, hvala. I sada ćemo da ih izrendamo na što sitnije. U istu ovu posudu samleću još 250 grama badema. Možete staviti pečene bademe. Ja ovaj put stavljam sirove zato što nije pisalo ni u jednom receptu koji sam pogledala da idu pečeni. Tako da sirove stavljamo. S obzirom da se dodaju u isto vrijeme u smesu, ja ću ih prosto u ovu činiju i samleti, neće im ništa biti i tamo će oni da pokupe ovo malo šargrepe što nam je ostalo sa strane. E tako, to nam je sad spremno i evo nam ga naše šargarepe i bademi. Ono što mi se dopada kod ovog recepta je što je ovaj bar početak jako jednostavno za zapamtiti, 250 grama badema, 250 grama šargarepe i 250 grama šećera. Imamo pored toga 5 jaja razdeljenih na belanca i žumanca koje ćemo posebno mutiti. 2 kašike vode, što je interesantno i nikad ranije nisam koristila. Jel, voda mi je jako interesantna. Ne, voda koja se muti sa žumancima i šećerom, to mi je interesantno, ne sam koncept vode. Imamo ovde 80 ili 90 grama brašna, pisat ću u opisu, nisam 100% sigurna. I ovo bi trebala da bude višnjevača. Ja nemam, tako da je ovo liker koji ja imam. Treba 2 kašike višnjevače, to jest kirš njihov. Ako ne volite da stavljate alkohol u kolač, možete samo da ga zamenite sa 2 kašike limunovog soka. I poslednji sastojak je limun. Treba nam i kora limuna i sok od jednog limuna. To su nam svi sastojci. Ja ću da koristim ovaj put oba miksera. U veliki samostojeći ću da stavim 5 belanaca da se mute do jakog snega. I ovo bi trebalo
prilično brzo sad sve da ide, tako da stavite rernu da se greje na 180 stepeni i možemo da počnemo. U ova žumanca dodat ću 250 grama šećera i dve kašike vode. Voda je topla, ne znam zašto ide uopšte u ovo. Volela bih da znam da vam kažem, ako neko zna, nek napiše u komentarima. I sad ću da krenem ovo da mutim, a u isto vrijeme ću da stavim i belanca sa malo soli da se mute u snijeg. Lepo smo umutili žumance. Sad ću da dodam sve ostale sastojke. Imamo znači naše bademe i šargarepu. I nema više mesta. Naš liker. To jest vi ako imate višnjevaču. Malo kore od limuna. Onda sok od jednog limuna. Ove plastične cediljke za limun su super, osim što koštice redovno ispadaju, ali dobro. Niko od nas nije savršen i sad ćemo da stavimo još brašno koje ćemo da prosejemo sa dve kašikice praška za pecivo. I kako kaže mama Buba, ako ima praška za pecivo, to nije torta, tako da ovo nije torta koliko god je svi zvali tortom. Ovo je apsolutno više kolač. E tako. Sad ćemo pokušati pažljivo ovo da umutimo mikserom. Ako ne uspem, uzimam spatulu, a belanca ću da opet uključim. Tako, belanca su nam se umutila skroz. Obično, kada mutim posebno belanca, posebno žumanca, deo šećera stavim u belanca, ali opet, danas sam odlučila da vrlo hladno, švajcarski, pratim tačno recept, ono što piše, ja uradim. Ono što ne piše, ja ne uradim. Tako da, danas belanca bez šećera umućena, pa ćemo vidjeti što kako će ispasti. Stavit ću deo belanaca u žumanca, to jest u našu celu smesu. Pa pažljivo umešati, to jest ovaj prvi deo ne moramo toliko pažljivo, jer prvi deo belanaca dodajemo u žumanca, to jest u smesu, kako bi olakšali celu stvar, kako bi druga polovina belanaca mogla lepo da se umeša. Sad ću da dodam i ostatak. Pa ovde nisam ni skinula etiketu, sad sam je videla. Ništa niste videli. Sad ćemo polako ovo da umešamo. E, više ne vidim belanca. Čista, umešali smo sve i sada još preostaje da izlijem sve ovo u pripremljen kalup. Kalup sam pripremila sa papirom za pečenje i dole i sa strane. Nisam podigla ivice mnogo, ne očekujem, zapravo nisam ih podigla uopšte. Ne očekujem da će ovo toliko baš rasti, da mu sad trebaju one vrlo jako uzdignute ivice, ali vidjet ćemo. I to je naš kolač spreman. Stavljam ga u rernu na 180 stepeni 55 minuta. Žicu sam spustila malo niže, reklicu na nisku poziciju u rerni i pečemo je bez ventilatora.
Dok nam se kolač peče, mi ćemo da pređemo na dekoraciju. S obzirom da pravimo tortu od šargrepa, napravit ćemo kao dekoraciju male šargrepice od marcipana. Marcipan se pravi jel od badema, bademi su u samom kolaču, tako da ove male šargrepice se uvek nalaze na ovim tortama, s obzirom da ja nisam našla gde mogu da ih kupim, zašto ih prosto ne bismo napravili. Ovo je blok marcipana koji se kupi u većini većih prodavnica. On, ako se niste susretali sa njim, je ovako kao plastelin. Da bismo od njega mogli da napravimo šargarepice, moramo ga malo ovako mesiti, to jest malo ga ugnjaviti kako bi on postao lakši za rad. I moramo ga obojiti. Za naše šargarepice potrebne su nam dve boje, to su narandžasta i zelena. Zelena je za onaj gornji deo, a narandžasta za samu šargrepu. Ja, pošto nemam narandžastu boju, iskoristit ću svoje znanje iz osnovne škole i pokušat ću da je napravim sa crvenom i žutom. Marcipan je već žućkaste boje, što će nam olakšati stvar. Ja ću dodati malo crvene i malo žute. Nažalost, ja uvek koristim gel boje. Iz nekog razloga uvek žutu zaboravim da uzmem, ali evo sad i narandžastu. Narandžasta mi do duše do sad nije trebala. Tako da imam uvek samo ovu tečnu žutu koja mi kao stoji tu kao pomoćna. A evo već ne znam koji put je koristim. I sad ćemo to da umešamo ovako rukama. Bitno je da su nam ruke čiste. Sve ostalo ćemo sad naučiti. Ovo je sad malo previše žuto, premalo, ali ide ka narandžastom. Tako da ću ja da stavim još malo ove crvene boje. Kao što vidite, marcipan se jako lako boji. Počet će da vam se lepi ludački po rukama, ali to je normalno. Mislim da smo dobili lepu narandžastu. Pokušat ću sa još malko crvene da je još u narandžastim i to će biti to od mene. Zadovoljna sam ovom narandžastom bojom, sviđa mi se. To ćemo sad ostavimo tu, a od manjeg dela ću da napravim te peteljkice zelene. Zelenu ću isto tako da umešam. Zelena gel boja koju imam je ekstremno jaka, kao što vidite po mojim Hulk rukama trenutno, ali takva nam i treba za ove jake listove. Šta da mu radim, izgurat ćemo. Dobra stvar kod jestivih boja je što se one uvek operu. Koliko god da deluje da neće, možda neke neće iz prve, ali posle jedno, drugo, treće pranje ruku, one se svakako operu. Evo nam je i predivna zelena, mislim da će ovo da bude super šargrepa, zadovoljna sam odnosom boja. I sada ću da operem ruke i onda ćemo da počnemo da ih formiramo. I sad ću koliko mislim da mi treba za jednu šargrepicu. Napravit ću od nje prvo valjak, a onda ću da pređem na formiranje prstima. Jedan deo deblji, jedan tanji i evo to je šargrepica. I sad ću to da ponovim i sa ostalim. U stvari, prvo ću ja da završim jednu, da vi to vidite. A onda ću da ja završim ostale, da vas ne davim, pa se vidimo. Ovde nam treba, pa tako neki delić. Prvo ću ga ukružić, onda ovako malo da ga ispljeskam. I pokušat ću sa nožem da napravim ovako kao da ima tri listića. Eto ga. I samo ću ga ovako prisloniti na našu šargarepicu. I evo, ovo je bukvalno nešto najslađe na svetu. Zarezat ću je ovako da bude malo realističnija i ona je gotova. Ja ću to sada da uradim i sa ostatkom ovog testa i onda se vidimo. Nadam se da će do tada i torta da bude ispečena, da možemo sve da završavamo i na kraju i da probamo. Ispekla nam se
torta ili kolač. Ja sam pred kraj stavila foliju od gore zato što mi se činilo da je previše ispečena. Ali vidjet ćemo sada kada je načnemo. Prvo ću je ostaviti ovako par minuta, onda ću da je izvadim iz kalupa i da je stavim ovdje na žicu da se hladi. Nakon čega ćemo da je zalijemo i da stavimo naše šargrepice koje sam završila. Evo ih ovdje, spremne, preslatke. Ja sam jako zadovoljna kako izgledaju i to je to. Vidimo se za par minuta. Prošlo je par minuta, sad ću da skinem kalup. Okay. Papire i da prebacim tortu na ovu žicu za hlađenje. Kad se još malo prohladi, ja ću joj podići i skinuti joj i ovaj papir odole i onda ćemo da je prelivamo. Prošlo je još malo vremena, torta je dalje topla, ali se prohladila dovoljno da mogu da je podignem. Lepo skinem papir i pažljivo vratim. Ovaj papir ja ću staviti ispod nje, kao i neke druge papire koje imam za pečenje. Zato što ćemo sada da prelivamo ovu tortu sa najklasičnijim icingom, a to je prah šećer i malo limuna. Pa će to da curi na sve strane. Onda će mi biti lakše ako papir uhvati bar deo toga što spadne sa torte, to jest kolača, šta god. Ovdje imamo 300 grama šećera u prahu, koji ću ja da prosejem kako ne bi imao grudvice. Pa i ako zapretvaramo da smo neka veštica. Koja mućka neke magične napitke. Ovo je magična napitka kod kog raste stomak. E, sad ćemo tu da stavimo. Opet možete za ovaj icing iskoristiti vašu višnjevaču ili kirš. A možete i dve kašike limuna. S obzirom da se ovo neće ni peći, ni tišta, ja ću da iskoristim samo limun. I u to ćemo dodati još dve kašike vode. S obzirom da treba ovo ipak da prelijemo od gore, stavit ću još malko limuna. Kao što vidite, sad već može da se preliva. Šećer na sve strane. I sad ću ovaj icing da sipam ravno u sredinu i da ga pustim da se sam rasporedi i da sam krene da pada niz ivice kolača. Pošto je ipak malo gušći, ja ću mu malo pripomoći. Ne mnogo, nećemo jako da ga guramo da padne. Ali do ivice ćemo mu pomoći, a dalje će on sve sam već uspjeti. Vidite kako on izgleda sa svih strana. Ovdje nam je malo više curio, negde malo manje. Ali to je to. I sada još preostaje da poređamo naše preslatke šargarepice u krug. Dok je icing još topao, ja ću krenuti ovako. Jer nisam baš sigurna ni koliko ih imam, nisam ih prebrojala. Pošto imam još 8 komada, znači između svake od ovih treba još da se stave po dve. Ovo je malo veće, jako, pa ću staviti ovdje kod ove isto tako velike. Da ne bude previše drugačije od ove baš malene. Da se to baš ne vidi toliko. Ja mislim da smo napravili jako slatku torticu. Ja sam baš jako zadovoljna i kako ona izgleda i kako miriše. Nisam još sigurna kog je ukusa, ali za sada sam prezadovoljna, baš
Baš mi se jako dopada. Lepo je curila sa strane. Šargarepice su nam preslatke. Sada da je uskrs, mogla sam da napravim od ovog marcipana. Videli ste koliko ga je lako koristiti. Mogli smo napravimo i nekog zeku za u sredini. Možda može i zeka da jede šargarepu. Stvarno, marcipan je kao jestivi plastelin i može se od njega napraviti svašta. Tako da možemo biti maštoviti. Mislim da ću možda čak opet praviti ovu tortu za ovaj kolač za uskrs. A sada još ostaje da je probamo. E, ostavila sam da se stvrdne icing, da možemo da bacimo ove papiriće. Vidite zašto su nam tu i bili. Svejedno je i mimo njih malo curnulo. Ja ću to da počistim. Sad ću ja nju cijelu da prebacim na tacnu na kojoj ću je služiti. Nažalost, malo mi je popucao ovaj icing tokom prebacivanja, kao što vidite. Pre svega, tacna koju sam odabrala nije dobra, malo je neravna. Ali i ovo drmucanje, znači tokom prenošenja je malo smetalo ovom našem icingu koji je izgledao savršeno. Znači, trebalo bi definitivno sačekati da se ona skroz ohladi pre prenošenja na neku posudu, podlogu na kojoj će ova, ona da bude. Ali evo, pogledajte sada sa svih strana, ovde je malo jače curnulo, ali mislim da je preslatka, prelepa jedna torta, kolač, kako god. Jako sam zadovoljna kako izgleda stvarno. Nadam se da ste i vi i sada ćemo da je probamo. Pa da je načnemo. Kao što vidite, icing je i dalje skroz tečan. Bilo bi dobro da smo sačekali, ali znate da ja nisam ta osoba. Savršenstvo! Ne mogu uopšte da dođem sebi koliko je slatka ova torta. Kao što vidite, sočno da sočnije ne može biti. Mm. Apsolutno prelepo. Ima sve ono zbog čega ja volim carrot cake, inače neopisivo je sočno. Deluje kao da je hlebasto, ni najmanje. Čak se topi u ustima. Ima predivan ukus badema koji su prosto savršeni. I ono što meni prija u ovom icingu, ima limuna koji osvežava celu priču 100%. I onda imate onako najlepši osjećaj dok ga jedete. Znači, teksture su jako lepe, ukus je neopisivo lep. Ja bih volela da u njoj ima još i začina koje je inače stavljam u carrot cake. To su muskatni oraščić, cimet, naravno puno cimeta, malo džumbira i to je to koliko se ja sećam. To mu daje još tu jednu onako notu, ali čak i bez njih je fantastično. Mada preporučujem, ako ćete bar malo da promenite, da dodate cimeta. I ja još moram da probam mojih ruku delo. To je sve mojih ruku delo, ali na ove šargarepe sam najponosnija. Da probam jednu šargarepicu. Vidi nju što je zapala. Zbrati mila sa svojim šećerom, ne možeš ni da je izvadiš. Iš. Pa da, postalo je sve jedan kohezivni kolač. Evo je šargarepica. Ekstremno iznenađujuće ima ukus marcipana. Za one koji brinu da li ima ukus na šargrepe, nema ni najmanje. Šargrepe kada se kuvaju zapravo postanu jako slatke, zato su i lepe kada se kuvaju, ali zato, na primjer, nisu pogodne za dijabetičare, zato što postanu vrlo šećeraste. Tako da u ovom kolaču se prosto osjeti samo jako lepa tekstura i prosto savršenstvo. Ja sam neko ko, na primjer, ne voli šargarepe uopšte i jedem ih samo tako kad moram, kad se nateram, zato što su ekstremno zdrave dok su sveže. Ali zato carrot cake obožavam. I ovo je
mnogo jednostavnije da se napravi nego ono sa slojevima i sa buttercreamom i sa krem sirom. Mnogo jeftinije, mnogo, mnogo jeftinije od običnog carrot cake-a. A izgleda preslatko i oduševljena sam i sigurna sam da ću ga praviti još milijardu puta, a mislim da ovaj definitivno i za Uskrs. Jedva čekam da napravim zek od marcipana. To je to. Hvala vam puno što ste me gledali. Pišite mi u komentarima šta biste još voljeli da vidite. Šaljite mi ako isprobate ovu tortu kako vam se dopada i šaljite mi slike kako vam je uspela. I hvala vam puno što ste putovali sa mnom čak u Švajcarsku u sve pidžami. Volite se, čuvajte se i kao i ostanite debeli. Ćuuu!